Dakle, pričat ćemo o nasilju. Emisija je počela, dobar dan. Evo, mi ovde već uveliko časkamo, kaficu još ne pijemo, a mislim da i vi još niste ni vi. Tako ređa, možda i jeste, ko zna. Ako ste bili vredniji malo od gospođe Vesne Stanović i od mene, onda ste već pri kafi, evo, mi samo što nismo, evo. Još i ovde imam i neku plastičnu ovu, ali to ću da sakrim, se ne vidi. To je ona iz automata, znate. Nema veze, jutarnja kafa je tu pred nama. Vidite, i voda. Kako ste? Dobro, dobro. Je stvarno ozbiljno? Lepši je dan. Danas nije pro forme nego... Ne, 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 ozbiljno. Lepši je dan, malo ima sunca, pa se osjećam bolje i jače. Ovih dana je baš bilo teško vreme. Teško vreme? Mislim da nam je svima bilo teško, jer ovo sumorno nebo prosto utiče na raspoloženje i to je činjenica. Pa sad ćemo da krenemo... Danas sam bolje, mislim da će biti sve bolje ovih dana. Odatle da krenemo možda. Počet će proleće, konačno. Da vidimo svi fakt. Jel hoćeš? Da, ja hoću. Znate šta, da budem iskren, ako mene neko pita što sam neraspoložen ovog jutra, odmah ću vam reći. Gledam termometar, naravno, 0 minus 1. Da. Imam tu jednu jedinu mučenu kajsiju u dvorištu. I ona će da propadne. Pa je procvetala, nikad više cvetića nije bilo do pre neki dan. Ono zaberao se dvorište, rekao, o Bože, hvala ti. Biće to predivno, biće to... Mislim, možda kupiš kilo kajsije na pijaci, ni da ne možeš, ali... Ali nije to isto. Ali minus jedan jutro si, sada živ nisam. Ne umem da palim one gume da... Pa, nadajmo se da neće. Da ništa bude, kažu da... Da je džanarika vrlo otporna, ovo što je procvetalo prvo, belo, ne, ne, džanarika šljiva, a kajsija je manje otporna, ali ja se iskreno nadam da za ova dva dana, koliko predviđa i loše vreme, neće baš da propada. Najneotpornije biljka na svetu koju sam čuo. Nežna je, nežna je, da. A da krenemo malo od tih vremenskih, hajde da kažem, kolebanja. Milion nekih faktora utiče na to što... Na ovo vreme. Na ovo što se događa u ovoj našoj napaćenoj zemlji, ako tako mogu da kažem. Naravno da pričamo o nasilju. Evo, zajedno smo čuli jutro, unuk ubio babu i detu. Da. I tako počnemo dan. I tako počnemo dan i onda se čudimo što nam je ceo dan nekako težak. Jer sa lošim vestima počnemo. Ja sam ovih dana, naravno, koji svi vide ove poplave, doživljavala jako teško. Jer idem logiku, mart je tek, pa ako mi nastavimo ovako da svaka kiša ili možda malo veća kiša treba da se zove ovoliko poplave, ovoliko nesreće i ovoliko ljudi kojima sve propada u tim poplavama i koji stvarno ne znam kako će sve to da prebole, onda nekako... Za dve godine ponovo repriza. Naravno, i sad ako to vidim predviđa kišno proleće, ako se to bude ponovo pojavljivalo i pojavljivalo pri svakoj kiši, ja stvarno ne znam kako ćemo mi dalje da opstanemo, jer ova Srbija je... zemlja gde se mnogo ljudi živi od te poljoprivrede, mnogo je loša situacija. I onda smo svi nekako depresivni, ono što sam ja malo pre rekla. Ne može da ti bude lep dan kad ujutru krene sa lošim vestima. Evo gledajte, ako počnemo ponovno, predrežem da ne gledamo onda baš malo mnogo novine. Da, da. Jer gledajte, Vesna, ovde je jedna loša vest ustiže drugu lošu vest. A ovo što se događa u kućama, u porodicama, i nikako da malo, bar krene da u tim nekim statističkim podacima da malo, da krene da bar da se, da koči malo, da budemo na istom. Ajde da ne kažemo da smo na boljem, ali na istom. Sve gori i gore. Malo smo bili u januari, februari je bio ipak relativno miran, ajde da kažem, relativno miran mesec. Imali smo naravno jedno ubistvo. Međutim, onda se 8. marta i 9. marta, dva dan, jedan za drugim, desilo se dva ubistva, jedan u Požarevcu, jedan u Novom Pazaru. Evo, jutro su ubijena... ubijeni babi, deda, strane unuka, znači opet je to porodična svađa. Imamo onu strašnu tragediju u Soko Banje gde je majka ubila svoju devojčicu pa sebe. Znači tu se negde postavlja objektivno pitanje šta se dešava i zbog čega se, koliko god mi pričali o ovom problemu, koliko god ova tema je bila, ajde da kažem, aktuelno, uslovno. Ja ponekad se pitam da li možda što ovoliko pričamo se dešava ovoliko nesreća. Mislite da navlačimo zlo? Ne, nego prosto, ne mislim da navlačimo zlo, nego prosto ne vidim svrhu, jer mi smo došli u situaciju da objektivno se postavlja pitanje šta je ovo, jel negde. Ja sam makar mislila januar, februar, ako bit će ova godina bolje i mirnija, ono sad jedan put mi imamo 6 ubijenih žena od početka godine. I naravno pokušaj ubistva koji je bio još u januaru gde je muž policajst pokušao da ubije svoju ženu u Bogatiću koji je također radio u policiji. Znači strašne stvari se dešavaju. Pa ubio svoju bivšu ženu, tako je, pucao pred dečku. To su stvari koje stvarno
negde ne daju nam neku nadu da će biti bolje, a opet s druge strane moramo da verujemo, jer ako ne verujemo, onda tek od toga nema ništa. Ona tamo, znači, lampica što sveti, znači da neko čeka. A, dobro. To smo uveli i malo smo se modernizovali. Opa, super. Pa, evo, sad to kažemo sad. Halo, dobar dan, izvolite. Halo? Izvolite. Dobar dan, Nenade, Miroslava Đušić Nedeljković. A, dobar dan. Pošto mi je bilo lepo kod vas, evo ponovo da se čujemo. Pa... I sad ja da kažem, mogu li? Može, može. Može. Miroslava Đušić Nedeljković je napisala jednu pesmu koja se zove Žena. I mi smo bili u kontaktu kad je pročitala da ste vi tu gost, ona je meni to poslala na Facebook, je li tako? Tako je. I ja taj tekst imam ovde. Ja sam bio dobar pa sam to i štampao, ali neću ja to sada čitam, nego ćete vi nama, ako se slažete, da kažete pre svega kako ste došli na ideju i šta vas je inspirisalo da to napišete, možda neko lično iskustvo ili nije, i sad ću ja da ugasim i telefon, izvinim se što to još nisam uradio, ali bih zamolio da vi nama kažete taj tekst, kažete tu pesmu. Pa samo da kažem, na svu sreću nije nikakvo lično iskustvo, ali to ne znači da ne saosećam sa svima koji trpe nasilje, sa ženama, i stvarno je to postalo sve više i više, ima toga nasilja, i mislim da svi kao pojedinci trebamo bar nešto da učinimo da bi se to na neki način sprečilo, ako je moguće. Evo da ne dužim sada, da vas ne zadržavam, da pročitam taj tekst. To što sam žena ne znači ti ništa. Možda bi značilo da me nisi povredio, da nisi uzeo moju dušu, moj ponos. Uzeo si mi telo, a ništa me nisi pitao. Drugi su žene voleli, ti si po meni udarao. To što sam žena, davalo ti je snagu, onu koju ja nisam imala, da se od tebe branim. Drugi su ženama poklanjali cveće i čokolade, ti si po meni udarao jače. Jer ja sam samo slaba žena koja pred tobom drhti, moli i plače. Ne udaraj me, razjareni manijače, jer ja sam samo slaba žena. Naravno, jel ima gospođa Šešto da kaže, zato sam zastala. Čekamo vas. Eto, rekla sam, mislim da je i ovo dovoljno što sam rekla, i da stvarno svaka čast vama, gospođa Vesna, na vašoj borbi, i budite istrajni, to je jedino što ostaje, da se ne odustaje od svega. Hvala vam mnogo. Evo ja dajem nekako vama toj kopiju. Super, hvala. Hvala vam mnogo, ja jesam istrajna, međutim, ja ponekad imam utisak da nisam dovoljno istrajna, jer sve ovo što se dešava meni govori o tome da mi ipak ne radimo sve što treba da bi sprečili ove probleme. Ali samo trenutak. A s druge strane, ne možemo ni da ih sprečimo, jer mi ne znamo šta se dešava u porodicama. Ne možeš ti da znaš da li, evo ovo što je... Gospođica napisala. A nismo sami, to ko ću kažem, žena, ničim izazvana gospođa je uzela, napisala tekst, učestvuju u toj borbi. Divnu pesmu, naravno. I bilo bi dobro ono što je gospođa i rekla, da kad bi svi mi učestvovali jednim delom u toj borbi. Međutim, meni to stvarno ponekad ostane deklarativno. Mi pričamo o tome. Ali generalno, verujte mi, ja se svaki dan susrećem sa ženama koje su žrtve nasilja, da ne govorim samo o sigurnim kućama, ženama koje dolaze kod nas na razgovor, pomoć, traže podršku, pitaju gde, kako, dalje. I stalno imaju primedbe na rad nekih institucija na koje ne bi smele da imalo primedbe. Pod jedan, policija. Znači, gde smo mi ako mi ne možemo u policiji da nađemo adekvatnu pomoć i imamo situaciju da policajac ubije svoju ženu? Znači, o kojoj vrsti pomoći mi radimo? On bi trebalo da štiti. Naravno, i šta očekujemo mi od takvih? Naravno, ja moram da kažem, jer bilo bi glupo da govorimo o policiji generalno. Ima jako dobrih, korektnih i vrlo ispravnih policajaca koji rade svoje posao. Međutim, neko ko ne radi, prosto baci senku na čitavu jednu profesiju. A onda se žene koje imaju probleme, kad dođu kod nas i kad kažu, zvali smo policiju, policija nije došla, ili policija je rekla otprilike, pa nije to ništa strašno, šta sad vi očekujete, pa dobro, u svakom braku ima svađe. Ma nije svađa, u pitanju je tuča, u pitanju je prebijanje, u pitanju su pretnje životom. To je ono što uvek mora da bude alarmantno za sve nas, a nije očigledno. Mi još uvek imamo u ovoj zemlji Srbiji taj neki tolerantni odnos prema nasilju. Kako god bi pričali da nema. Ima nekog pored telefona. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite.
Dobar dan. Pozdrav za vas u studiju, a posebno gospođa Vesni koja se stvarno bori za sva ljudska prava. Gospođa Vesna, šta vi možete da uradite? Jednoj stanici milicije, kad se žena obrati za pomoć, da je prebijena, a on kaže, mani me ženo. Ja ni sa mojom ženom ne mogu da izađem na kraj, a kamoli s tobom. To je stanica milicije Stari grad. Stari grad zna da se taj suprug bivši non stop mota oko Telekoma, da non stop preti pištoljem i ništa nije preduzela. A preko puta je skupština. Šta više da pričamo? Hvala na pažnji i doviđenja. Hvala vama mnogo. Eto, to je upravo ovo čemu sam ja malo prepričala. Ja naravno ne želim da imenujem konkretne stanice policije, ali to što ste vi rekli je u stvari jedan primer kako se to radi. Zapravo kako se to ne radi i kako ne treba da se radi. Čuj šta će ženo, jer ja imam ženu s kojom ne znam šta ću. Pa da li uopšte neko ko ima iole nečega u glavi može tako nešto da odgovori? Ne znam da li mi pričamo o nasilju u porodici kao jednoj vrlo aktuelnoj temi. Mi smo imali, vi to znate, 6. januara, znači na Badnji dan, posetu premijera i 4 ministra u sigurnoj kući koji su pokazali vrlo visoko interesovanje i razumevanje upravo za žene koje su žrtve nasilja. Gdje sam premijer rekao da se svim oblicima nasilja na neki način stalo na put, smanjeni su, a s druge strane imate nasilje u porodici koje se povećava i gdje mi moramo, evo sad su predlozi izmjena zakona i sve to doćemo vratno i do toga. Naravno, sad to i očekujem. Naravno, evo sutra je jedna od konferencija koja se očekuje, znači radit ćemo zajedno, ali vi ne možete sve, znači ovo što je gospođa rekla, tu svest nekog malog policajca koji tamo radi u stanici policije da promenite. Kako? Kako? Jer tu očigledno mnogo treba da se uradi u toj policiji, da stvarno taj posao rade ljudi koji imaju razumevanje i koji će da ga rade kako treba, ne koji će tako tek da odgovore ženi žrtvi nasilja koja faktički kome dalje da se obrati ako ne može u policiji da nađe razumevanje. Ovo je samo jedna mala pomoć kada smo mi u pitanju i ovaj mediji. Nada se koliko god... Jedan od medija koje najviše ovu temu tretira, mogu vam reći. Pa mogu vam reći da se trudimo upravo zato što nismo tako ako nećemo reći, ma daj, mani me. Sad bi mogli mi svakom od ovih gledalaca da kažemo, daj, ne, šta se javljate? Ma naravno. Ajde, manite nas. Naravno. Ali nećemo to doradimo, nego ćemo reći... Izvolite. Izvolite, tako je. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja se zovem Danijela Kurtić, imam devojčicu od 6 godina. 2014. godine mi smo zlostavljene. Dete je psihičke prirode nastradalo, a ja sam završila na bas facijalnu hirurgiju. Ja sam to prijavila policiji i nekoliko puta sam zvala da će taj dan nekce da se desi, međutim milicija nije reagovala. Ja sam uveče pretučena, završila na bas facijalnu hirurgiju, sutradan sam išla prijavila policiji, gde je on bio iznenađen, pošto moj bivši suprug se bavi transportnim saobraćajem, znači radi Srbiju i Rusiju. Mi još uvek nismo razvedeni. Bračna zajednica je prestala u 2013. godine, u maju mesecu. Ja sam podnela tužbom za razvod u junu mesecu i od tada mi ne možemo da se razvedemo nikako. Pa ne znam, privremena mera je odmah nastala, ja sam, kako sam socijalnoj službi prijavila, tako sam i sudu prijavila i molila za, imala sam medicinsku dokumentaciju i od sebe i od deteta i privremena mera je od 2014. na snazi, kompletna, gde se ja stara od deteta po privremenoj meri. Alimentaciju on nije plaćao, ali po privremenoj meri administrativna zabrana je onda nastala i tada je krenulo da plaća alimentaciju. Išli smo na veštačenje u Lazi Lazarević, u mentalnu ustanovu kod profesora Zorana Đurića. Odrađeno je sve, imali smo ročište sad 11. marta. Trebali smo da se razvedemo, ali tužena strana je opet nešto
nešto sabotirala, pošto se on odstranio od deteta, nije hteo u kontrolisanim uslovima da viđa dete, nije hteo da poštuje sudsku odluku, sad se naravno odstranio od deteta sa objašnjenjem da on nije počinio nasilja, da on ne može uvek zbog svog posla da viđa dete i sad nam se savjetuje da idemo u bračno savjetovalište. Aha. I pitanje koje ja vama postavljam sada, da li, pošto je to tužbeni zahtev na neki način, ja ne znam da li se vi slažete sa mnom, kad sam podnala to za nasilje u porodici gde postoji medicinska dokumentacija i sve, to je tužbeni zahtev, je li tako? Da. Tako da nekako i u tom veštačenjem su to nasilje nekako stavili po strani i kako mi je profesor rekao, Zoran Đurić, da to da oni nisu njega tretirali kao nasilnika, nego kao stranku u postupku. Aha. I šta je u najboljem interesu deteta da se uradi. Niko ne osporava da dete treba da ima oca, ali se postavlja pitanje kako će on reagovati na dete ako ga dete ne posluša. Aha, recimo. A recite mi, šta je pitanje konkretno za našu Vesnu? Ovako, konkretno pitanje je, ona naravno nije pravnik, je li tako? Jesam pravnik, odlično, da. Odlično. Baš jeste. Ali to kod nas rade advokati, tako da nije... Advokati, ali eto, možete pravno da mi nešto pomognete. S obzirom da smo mi imali ročište sada 11. marta i odloženo je, ali će sudija, kako je rekla, imamo za 24. gde se i on poziva na ročište, da će doneti presudu meni da pripadne dete. Ja sam odstupila 35% neka bude da plaća alimentaciju za dete. Dobro. Da se to sve završi. Ali on i dalje da bude u kontrolisanim uslovima, a bračno savjetovalište ostaje. Mene sad pitanje interesuje, šta znači to bračno savjetovalište? Da li treba ići u bračno savjetovalište s obzirom da ja hoću da se razvedem? Aha. A nas šalju u bračno savjetovalište. E, dobro, hvala vam puno. Imali ste dobru minutažu da se ovo ispričate i da kažete i da postavite pitanje. Hvala vam na učešću u emisiji. Draga gospođo, hvala vam što ste se javili, što imate dovoljno snage za tako nešto. Da, tako Vesna? Da, naravno i da ispriča žena priču, ipak je to. Pustili smo, dozvolili smo, ispričali, komplet smo sada. Evo, ja bih samo kratko gospođi predložila. Prvo, mi imamo advokate koje radi kod nas u savjetovalištu, znači Mileševska 30, petkom, četvrtkom i petkom. Ja predložila gospođi da dođe, usluge su besplatne, naravno. Ajmo još jedno da bi čuli drugi gledali. Znači, savjetovalište protiv nasilja u porodici, Mileševska 30A. U Beogradu, to je ulica bivša Save Kovačevića, kod Kalinića pijace, mislim da je to lako naći. Tako je. Kad kažete Save Kovačevića, ja znam gde je. Ovo Mileševska, nemam pojma. E, pa evo vidiš. Mileševska? 30A. Znači da dođe četvrtak, petak, da, kod naših advokata, da vidi, jer cela ta priča i zahteva, naravno, određeno pravno tumačenje. Međutim, mene tu druga stvar interesuje. Vi ste u postupku sa njim za razvod braka, dete je povereno vama, privremenom merom, to sam razumela. Da. Međutim, da li vi imate lekarsko uverenje o nasilju koje ste trpeli, da li ste vi imali, da li ste podneli krivičnu prijavu protiv njega, da li je krivičnu prijavu podnelo tužilaštvo, odnosno policija, pa tužilaštvo, jer nasilje u porodici je krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. I to moramo da znamo. Znači, pokreće se po službenoj dužnosti. E sad, gospođa je pitala da li savjetovalište za brak ima neku svrhu. Čemu to sad savjetovalište? Savjetovalište za brak ima svrhu onda kada bračna zajednica ima šanse da opstane. Kad je došlo do nekih svađa, što bi ja rekla, različitih mišljenja, neusaglašenih stavova, onda treba otići u savjetovalište. A ne pesnicom u glavu. Ja to uvek savjetujem svakoj ženi koja dođe gde to nije dobilo neke razmere koje su stvarno nasilje, klasično, fizičko, koje se često dešava. Međutim, ako toga nema, ako gospođa ne želi da se s njim miri, onda ne vidim svrhu savjetovališta za brak i porodicu. Koliko sam shvatio, ona je rekla da šta ako dete ne posluša? Drugim rečima, on je impulsivan, verovatno. Verovatno, ali ima tu nešto drugo. Šta ako dete ne prihvati oca? To je isto vrlo bitno. Sad je pitanje, ja ne mogu, ne sećam se šta je rekla gospođa, kog je uzrasta dete. 6 godina je imala. Znači, to je malo dete. 2014. Znači, sada ima 8. Sad ima 8. Pa dobro, još uvek je to relativno malo dete. Znači, to dete treba da se pripremi na drugog roditelja sa kojim faktički
ajde kažem, uslovno nije živjela ili ne živi već neko vreme ili ima neke loše odnose majka pa se to prenosi na dete. Deca, nažalost, sve to gledaju. Deca gledaju, deca su žrtve nasilja i mi to moramo da znamo. A često potpuno prenebregavamo tu činjenicu. Nego mislimo, dete je tu, pa sad ono ne vidi, malo je, pa neće zapamtiti. Deca pamte mnogo više nego što mi mislimo. I deca koja su svedoci nasilja, takođe se smatraju žrtvama nasilja. Znači, vidite, ne mora Vesna, da bude samo ono izloženo nasilje. Vidite ovaj papir. Da, samo da završim, gospođi, ponovo, da ne ostanem dužno. Danijela se zove? Molim vas, Danijela, dođite kod nas četvrtak, petak, kad vam odgovara popodne, da vidimo šta tu sve može da se uradi, jer vi stvarno očigledno zaslužujete da iz te priče izađete, jer dalje ne razumem zašto taj razvod braka toliko dugo traje. Samo hoću da kažem da ovaj papir što držim ovde u ruci, iskopirao sam ga, ovo je, pre dve godine smo te bili jedan od gostovanja ovde, jedno od gostovanja. Samo sam prepisao i evo sad sam se naježio. Potpuno. Ista priča, ništa se nije promenilo. Ma nevjerovatno, vedite, sad ću da mogu da čitam? Naravno. Na brzinu. Sad ćete i vi da se uključite, samo da... Sigurno kuće, kakva je danas situacija? Rekli ste kakva je situacija. Nedavno ste rekli da očekujete posle onih, ovih stravičnih poplava, tad su bile stravične, a i sad su, boga mi, jake. Koje su nas zadesile, porast nasilja u porodicama i zašto? Slušajte pitanje, nasilja u porodicama, ako se, i tako dalje, pa onda pominjemo i sigurnu kuću, da i tamo ste imali problema tog tipa, da dolaze nasilnici pa hoće da vam provale unutra. Deca su nezaobilazna tema u ovoj priči, kako se deca snalaze, kako doživljaju i preživljaju ovo novo što im se dogodi u sigurnoj kući. I sve ovo dalje. I kad pogledate sada, šta smo, gde smo se mi makli? Nismo se pomerili. Pa ja nikako na ovo pitanje ne mogu da smislim. Mi samo možemo da konstatujemo da najnovije majka udavila dete, pa ubila sebe, unuk ubio babu i dedu i sad možemo tako nabrajamo. Samo ne nove slučaje. Da, da, samo nove slučaje. Činjenica, ali svi su oni, svi oni nažalost liče jedan na drugog. Da, to je problem, jasno. Evo vidite, interesantno, pazite ovo. Ovo je fascinantno. Pogledajte ovde što piše. Majka ubila dete pa sebe. I pre dve godine. Jes, jes. Pa da. Da. Pa to su ko na Indigu, neverovatno. Neverovatno, to je tako. Ajde vi sada, izvolite. Halo. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Čestitam na emisiju, emisija je jako dobro, ali gospođa, ona je radi za novi svjetski poredak, sekta. Odakle vi zovete? Skrabljujete. Iz Kragujevca. Samo polako, nemojte da dajete kvalifikacije koje niste proverili i koje ne možete... Na osnovu čega to argumentujete? Nema potrebe. Bolje je da se bavi nečim drugim nego što navija da narod ide u zlo. Gde da ide? U zlo. U zlo. Kako to mislite? Samo... Ona ne pomaže nikog, ona radi za novi svjetski poredak. Tu je. Ma kako ja znate to, dragi prijatelji? Dokazano. Samo neki ko da priča o tome. Moćnici plaćaju da se to radi. Hvala. Dobro, hvala vam na uključenju. Dali ste prilog onako kako nisam očekivao ovoj priči. Ako se iko bori protiv zla, onda je to Vesna Stanojević. A ako se iko trudi da na neki način afirmiše to, upravo ste vi sada učinili. Da, ali dobro, mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje, međutim, pa ne, mišljenje je jedno, a ovo je jedna teška optužba, se izvinjavam. Naravno, pa dobro. Ja mislim da to nema veze sa mišljenjem, ovo ima veze sa optužbom i sad ja sam zato pitao dakle vam to, neko kaže. Evo imam dokument da piše da Vesna Stanović, a ko je sad taj novi svjetski poredak? Pa ne pojma ni šta je to, mislim, ajde objektivno da ovo kaže. Ne, nego da je recimo neki... Rothschild, pa imate pečat, potpis, pa kaže da li smo mi toj Vesni pare. Da, ili sad Donald Trump, evo. Da štiti žene, te žene ima da budu štićene. Pa dajte, ja ću odmah da se učlanim u taj poredak. I ja. Odmah. I ja. U taj poredak odmah se učlanjujem. Ovako, blanko, što kažem, neću ne gledam što potpisujem. Mislim, ajde malo da, stvarno da malo razmislimo. Izvolite, javite se, sada vi, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Željko Grujić, poštovanje. Gruiću, dobrodošli. Bolje vas našli, vaša emisija je predivna. Ja nekom slučaju poznajem gospođu Vesnu, bio sam kod nje 2-3 puta. Međutim, od pomoći nema ništa. Sud odreži ovde, u ovom društvu najbitnije je da plaćate alimentaciju redovno, a što ne viđate svoju decu po sudskoj presudi, to nikog ne zanima. Ja sam moju decu vidio od pre 5 godina. Žalio se na sva vrata, išao, molio, međutim, niko da reaguje. Bitno je samo platiti alimentaciju, sve ostalo je na Božjim rukama. Možemo da čujemo vaše iskustvo. Kako je došlo do toga?
Pa razveo se, podneo zahtev za razvod, ne više decu, sve je u stvari materijalna stvar, to niko ne obraća pažnju. Bitno je danas žene se udaju i da vam otmu vašu dedovinu, vaš imetak materijalni koji sada u kom nisu učestvovali. Međutim, vi to ne možete da dokažete ni na sudu, nigde, i onda ste prepušteni sam sebi kao muškarac. Ja sam protiv svakog nasilja i znam da ima muškaraca koji zloupotrebljuju. Međutim, sada je zloupotreba žena, kako doći do... A ima i toga, da, hoćete da kažete. Pa da, kako doći do kuće? Rodite jedno dete i nastupate vi. To, prijavite nasilnika, čovjeka koji nema veze. Ja nikad nisam u životu bio osuđivan i sada idem po sudovima. Zašto? Samo što želim da vidim svoje djecu, razumete? Ma potpuno ja vas razumem i morate to da isterate i vi isto tako. Nemo, 9 godina sam ja po sudovima, 9 godina ne mogu ništa. Punih 9 godina i to svi ceo grad zna gde nisam bio, dolazila mi je televizija kući, decu ne viđam, ali niko da preduzme, sistem je za taj, lako je doći gospođi Vesli, slikati se od televizije do televizije, a šta je uradila za nas? Ništa. Za muškarce? Tačno. Ja sam bio kod nje 2 puta, ništa. A čekajte samo da vas pitam, iz kog grada vi zovete? Iz Surčina grada. Evo odavde, jel? Da. Pa evo, sad ćemo da čujemo Vesnu, njeno mišljenje. Samo da vam kažem nešto, imate naravno jednaka prava, ovde i žene i muškarci imaju jednaka prava. Ja ne znam da li postoji sigurna kuća za muškarce. Slažem se, u teoriji da, u praksi je mnogo drugačije, verujte mi. Praksa je nešto drugo. Hvala vam na naše mišljenje. Samo da vam kažem, ja sam željan svoje dece, zaljam noću decu, a ne mogu da je vidim, društvo mi ne da. Meni samo kad dođem u socijalno, dajte primjerak, ja ste platili alimentaciju liste, nikog više dalje ne zanima ništa. Ma nema šta. Tu je problem. Hajde hvala vam veliko, vi ste predivni i hvala vam na svemu, prijatelju. Hvala vama što ste se javili, naravno imate pravo na sobstvene mišljenja. Prvi put čujem ovakvu priču, evo sad ćemo čuti komentar naše Vesne. Pa iskreno, ovaj konkretan slučaj ne mogu da se... On kaže da je bio kod vas. Verovatno, ali znate koliko ljudi dođe kod nas. Sad to je jedno pitanje, drugo. On ima svoju postavku. Naravno, ima tu nešto, jeste, to sve nije sporno, treba da viđa decu, ali meni nije jasno zbog čega on ne viđa decu s obzirom da centri za socijalni rad i onda kad je nasilje u pitanju i kad je nasilnik u pitanju određuju... Ali on nije nasilnik. Plan viđe, pa zbog čega onda ne viđa decu, gde mu je žena? Zašto nije s njim? Ne znam, nismo, nije važno. Ajde sad da ne širimo temu, možda čovjek ima neke svoje razloge. Ali generalno, Centar socijalni rad uvijek daje plan viđenja deci kad je u pitanju razvod braka. Prema tome, on je sigurno dobio taj plan viđenja kao i svaki roditelj. Po tom planu viđenja obično ima dan u nedelji kad može da viđa decu ili vikend ili godišnji odmor ili zimski razvod. To je sve određeno zakonom i Centar socijalni rad i Surčinski centar isto to radi. Prema tome, ne vidim razlog da on toliko godina ne viđa decu. S druge strane, mi ne možemo uraditi ništa što je već sud odredio kao meru. Znači, nismo mi iznad suda, nije savjetovalište protiv nasilja iznad suda. Ono što je sud uradio, podrazumeva se da je to konačna odluka, pravosnažna sudska odluka. I tako moramo i da razgovaramo. Međutim, ne može... Čovjek ide od institucije do institucije, to sam razumela, ali mora negde da se skoncentriše na svoj centar socijalni rad i da vidi zbog čega on decu ne viđa. Šta se desilo da oni nisu određili viđene? Ne znam, mislim, prosto. Ja mislim nešto ovako, ajde ako su deca, sada nismo pitali, ja se izvinjam. Nikog su uzrasta. Pa to, ako su deca imali recimo 5 godina u trenutku tih događanja, sad imaju 14. Da, dobro. Pa sad to dete može da poželi da vidi tatu ako želi. Ma može naravno i da vidi tatu i da odbije da vidi tatu. Ne mora da odbije da vidi mamu, to sve zavisi od odnosa. Ali već su dovoljno odrasli da mogu da donose sopstvene odluke. Mogu, ali se tek posle 10, u stvari, između 10 i 12 godina deca pitaju kome će roditelju da pripadnu i oko tog viđanja sa roditeljima. Mogu da se izjasne. Koje neće da viđaju. E pa to je druga, nismo pitali gospodine. Sad to je druga, ali mislim, ne znam gospodin, glupo je, ne može vam i jednoj televizijskoj emisiji slušati. Ne, ali hvala vam što ste se javili. Hvala svakom slučaju, on insinuira da je postavka, da je sistem takav da omogućava i takve mahinacije, tipa, ja sam bogat čovek, nekome je, narod kaže, izvaćario, pa se... tu došlo do svadbe, onda sad imam prava da nešto nasledim, da nešto... Pa to ne znam, znate, ja ne ulazim u to imovinske pravne odnose, prosto to je nešto drugo. To je nešto što on čovek mora da rešava na drugi način. Znači, postoje sudovi koji će to da rešavaju, ali suština je u tome da on mora da preko centra socijalne odnose... E, moj savjet za takve slučaje jeste, lepo prikrijete svoje bogatstvo i kada se neko udaže vas kao sirotinja, e, onda ste sigurni...
Znate kakve su Beatlesi imali problem? Neverovatno. Ja, ovo nije šala uopšte. Ovo nije uopšte šala. Da, da. Nisu, kaže, zašto su imali svi po pravilu sve neke ružne žene? Od Yoko Ono, pokojni Lennon, do ne znam nja koga. Kaže, pa nismo, kaže, više znali da li su sa nama što smo mi Beatlesi zbog bogatstva ili zato što sam ja da, takav da. Kakav jesam. A ona mene ne pozna, ona vidi neku tamo ikonu, vidi neku, neki poster, vidi neke ploče, sluša neku muziku i koga ona to voli? I onda su se zabavljali sa nekim devojkama iz srednje škole koje takve još su tako... Još ove da, taj... i nije bilo uopšte pitanje kako izgledaju. Dobro, ja mislim da mnogi muškarci mogu to da se pitaju, ne mora to samo biti. Dobro, ja ima mnogo takvih. Evo, gospodin ali možda je nagrabusio upravo. Naravno. A možda, možda nije to. A sad. Možda, sve zavisi. Ajde da vidimo, neko se javlja, Vesna. U svakom slučaju, svaki komentar je dobrodošao, samo vas molimo, budite malo nežni pri obrazlaganju problema, ako tako mogu da apelujem na vas. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kragovice, zovem se Budimir Ivica, želeo bih da pozdravim gospođu Vesnu. Imam sličan problem, ne toliko drastičan kao ovaj gospodin. Ja 3 godine ne viđam svoje dete. Imam pravosnažnu presudu da bi trebao da viđam svoje dete od 11 do 7 uveče, od 11 do 7 uveče svake druge subote. Dobro. Ja konstantno 3 godine ne viđam svoje dete. Zašto? Pa bi, ako bi gospođa bila ljubazna, vi ili neko da me pozovete, da ja celoj Srbiji javno ispričam šta se radi po Kragovcu. Način rada centra... Ukratko ispričajte sada, sad ste u programu. Ne viđam dete 3 godine, namešten sam u policiji da sam nasilnik. Pa jeste li bili nasilnik? Nisam, dokazano nisam bio nasilnik. Dobio sam 5 meseci zatvora, 1 godinu uslova, zato što je moja bivša supruga rekla da sam joj upao u stan i pretio mobilnim telefonom. Mora da ima neki dokaz. Nemam nikakav dokaz. Mogu da vam lično donesem, da vam donesem tužbu gde je policija i moja bivša supruga su napisali da sam ja upao u stan. Gospođa je sama sebi bila svedok, ona je bila oštećena, ja bio okrivljeni. Kad su u sudu ukapirali, mislim sud, centar, policija, svi znaju šta moja supruga radi. Ja ne negiram da su muškarci nasilnici, da prave neke stvari. A da li bi gospođa bila ljubazna ili neko ovako da javno kaže čime se sve koriste žene, kako maltretiraju ljude koristeći svoju decu. Ja imam devojčicu koja je pre nekoliko dana, 7. napunila 14 godina. 3 godine mi ne da da je vodim na more. 3 godine je vodi konstantno kod svog dečka u selo u avgustu mesecu. 3 dana pred početak školske godine je vraća da ja ne bi mogao da je vodim na more. Čim se raspust završi, ona je na 1 dan pusti da dođe kod mene kući da bi joj potpisao dokumenat da može da vodi dete u Grčku. Kad ja taj dokumenat potpišem, dete jednostavno ga nestane. Da bi video svoje dete, ja moram da odem ispred škole 21. oktobar u Kragujevcu. Centar za socijalni rad u Kragujevcu je leglo korupcije, nemoralnih ljudi za 5 godina, 6, koliko imam problema oko deteta. Da? Za 6 godina koliko imam problema, naleteo sam na 2 normalnih ljudi. Zovu se Vana Brkić i Aleksandar Marković. To 2 ljudi jedini koji vrede u Centru za socijalni rad. Znači sve ostalo je, znači ne mogu da vam opišem kakve sam sve gadosti, gluposti doživeo. Znači moja supruga je dete kad je trebalo da pođe u 1. razred. Prekide se veza. Ja potpuno razumem gospodina što je gnevan i što je ljudi ljud. Ste, da. Jasno. Baš je ljud. I treba da bude. I prosto mi je neverovatno da neko ne vidi dete 3 godine, ko što je malo pre ona priča. Ali očigledno da... Strašno, to je očigledno da nešto nije u redu. Jer opet ponavljam, ja sam to rekla i malo pre onog prethodnog gospodina koji se javio. Centar socijalni rad mora da odredi viđenje. Znači, on je odredio viđenje da on viđa dete popodne, subotom, kako reče, od do. Međutim, to se ne realizuje. Zašto? Očigledno da mu... Zašto se ne realizuje? Zašto ne... Ako ništa, neka tuži. Mora da ide dalje, bolje nego što obilazi od škole do centra. Nije stigao da pita za savjet, a pretpostavljam da je savjet. Naravno, pretpostavljam da je to to. Znači, on mora da bude uporan i da u krajnjoj liniji... Zašto je potpisujete saglasnost da ona dete vodi u Grčku, ako ona vama ne da dete odvedete
Da, to mi nije jasno, što ste vi potpisali? Nemojte potpisati saglasnost, nego sedite s njom ako možete da razgovarate i recite hoću. Ako... Za dete je korisno da odu u Grčku, ali ma, daj jeste, i meni da se danas to provedem na moru. Korisno je da budi sa ocem, znači, mora, pa naravno, detetu je potrebna figura oca, da se mi ne lažemo. Naravno. Za odrastanje i za sve ostalo. Kako to ženskom tome, ma i ženskom i muškom, jako je potrebno da ima oca i da sve to nekako se te svađe i svata neslaganje i svi ti odnosi među roditeljima moraju da na neki način mimoiđu to dete. Verujte mi, ponekad radeći, a godinama radim ovaj posao, imam utisak da se preko dečjih glavica prepucavaju roditelji. Pa ljudi, ako volite svoju decu, nemojte to raditi. To nije suština. Nije suština da se vi inatite između sebe, a da dete raste opterećeno, nesrećno, dete sa kompleksima koje će jedan dan da se ponaša slično ili isto u svom nekom budućem braku i u svom životu. Vidite da smo danas... Pa budimo ljudi, što bi rekao pokojni patrijarh Pavle, pa stvarno budimo ljudi, pa razmišljamo na pozitivan način. Ne može žena da ne dozvoli ocu da toliko godina viđa dete. Šta, pa ona ne voli ni ona onda dovoljno to dete? Pa znači da ni ona ne... Tačno, ja to tako gledam. Ti moraš da gledaš šta je interes deteta, a ne sad... Verovatno je među njima bilo i svađa i sad nije važno nasilja, to sad nije bitno, nije na to naša tema. Pa čuli ste ono opasko, odvede ga, kaže, odvede je kod svog dečka u neko selo, pa, drži 3 meseca. Pa dobro, sad i to treba naravno sve uzeti sa nekom rezervom, ali s druge strane i da je odvede ili šta je devojčica dečak. Nije mi delovo da ovaj čovjek neiskren. Čovjek, ja isto mislim da je iskren i da čovjek mora da ostvari neka svoja prava, da mu je verovatno se smučilo. Ovo šetanje od jednog do drugog. Lampica kaže da ste imamo, tu, da. Tako je, iskoristite priliku, evo vreme neobitno leti, teče, ali da čujemo vas, izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, sad sam slučajno videla da je ova gospođa na televiziji, tu u programu, i sad sam htjela da je pitam, šta se dešava kad žena, ja sam žena, kad žena dođe, uda se za čoveka, momka, i dođe i kad ostane trudna sa prvim detetom, počne da provocira situaciju, vidi da je pogrešila i onda provocira situaciju. Šta pogrešila? Šta to znači provocira situaciju, ne razumijem. Pa evo šta znači, stalno je nešto bila nezadovoljna. I kad smo našli posao, kad smo iškolovali i sve to uradili, ona je isprovocirala situaciju i slagala da je muž tuko, da je ona To je sin. To je sin, ja? Sin. Da, sin. Sin, to smo shvatili, u redu je. Jeste. Pazi, nemojte me shvatiti pogrešno. Ne. Da sam ja sad svekrva pa branim sina. To nije tačno. To je vaša snaja, jeste. Vaš sin i sad vi kažete jeste. Da ona tu nešto provocirala da čujemo tačno, šta. Tačno, to vam je istina 100%. Ne kažem da nema nasilja u porodici i da muškarci nisu jer su jači. Jer u mojoj porodici, kod mog muža i mene nije bilo nasilja, moj sin nije imao gde to da vidi. A inače je takav kakav je, što mu ja zameram previše dobar. Opet, ovo nemojte shvatiti lično da ja pričam kao majka. Nego to cela njegova firma i cela okolina gde smo bili, znaju. Znači, snaja je isprovocirala situaciju i kad je dete pošlo u prvi razred, ona je smišljala sve situaciju, otišla u socijalno, nalagala, oni su to tako nonšalantno poprimali, ona je otišla, odvela oba dvoje dece, tek su počeli. Pošli u školu i ne mogu, izvinjam se, uzbuđena sam kad pričam. Samo polako, gospođo, polako. Znači da ima i toga, neka gospođa dobro, kad dođe neka tamo, neka dobro, oni imaju valjda psihologe. Neka oni vide ko je bio nasilnik, a ko žrtva. Tako da su ta moja deca sada, nicu tamo, nicu vam, oni vide, stariji unuk plače i kad ga pitaš zašto plačeš, kaže zašto ti i mama niste zajedno. I dete vidi. O Bože. Da, recite mi odakle zovete, gospođo. Zovem iz Beograda, neću se predstavljam, zato ne morate, možda ne morate. Imali problema, ali ko je čuo, čuo je. I stvarno sam uzbuđena, verujte, ovo je sve... Socijalno je nonšalantno došlo, vidjelo situaciju, dao njoj decu, ona niti ima posao stalan, niti ima stan, deca mi se vuku, kod dva stana deca se moja vuku po tuđim stanovima i plaču, ostavlja i same, oni mene zovu baba, mi smo sami dođi, ja ne smijem da idem u njen stan, zato što nemam pravo. Eto, toliko, izvinjam se, ne mogu, imala bi još da pričam, ali ne mogu više. Hvala. Da.
Dosta ste rekli, verujte. Da, dosta ste rekli, nažalost, to i verujem, to je potpuno jest. To su specifične situacije kada ja ne mogu da kažem, ja jesam neko ko radi sa ženama žrtvama nasilja, pa ja jesam neko ko pomaže ženama žrtvama nasilja, ali ja jednostavno slušala sam mnogo puta upravo o čemu je gospođa pričala, gde se žene pojavljuju kao neka vrsta, ajde kažem, manipulatora, u tom delu koji se odnosi na viđenje dece, na, ne znam, odvođenje dece itd. itd. Međutim, misli da vaš sin mora da bude energičniji u celoj toj priči, ja razumem vas kao baku, jer baš je emotivno i uzbuđeno i sve ostalo, ali sin, kako rekao ste, mnogo je dobar i tih i miran i to razumem, ali on mora da bude neko, u normalnoj porodici. Jasno, on mora da bude neko ko će da se bori za svoju decu i da stoji svoje ženi, ako ništa drugo, sednu i rasprave tu situaciju, deca će biti kod tebe, ali u određenim situacijama deca mogu da budu kod bake, pa to je najnormalnije na svetu, jer deci je potrebna ljubav. I babe, i dede, i oca, i majke, i ujaka, i strina, ujaka, i strica. Vesna, da damo jednu uputstvo za upotrebu. Niko ovde nije polarizovao muški i ženski svet po sistemu. Svi muškarci su siledžije, sve žene su sledice. Naravno, nasilje u porodici odnosi se na sve. Naprotiv, bravo. Znači, nemojte to tako da shvatate. I zato bih predupredio gospodina onog što se javio pa rekao, ono ružno što ne znam ja odakle mu. Znači, nemojte to tako da postavljate. Ovde smo čuli sada i svedočenja potpuno drugog tipa. Ima, naravno, svega ima to. Vi to, hvala vam i na ovakvim komentarima. A priori ste tu da zaštitite žene. A priori ste zbog toga što se žene mnogo više nalaze u toj situaciji u kojoj se nalaze. I što je nasilje od žena mnogo izraženije. I to nekod nas svuda na svetu. Koordinator savjetovališta za borbu protiv nasilja u porodici, zaštite zlostavljenih žena. Naravno, ali nasilje u porodici pod jedan. Bravo, znači tu su i deca pre svega. Tu su i stari. Deca, pod jedan. I stari o kojima mi ne pričamo. A onda bake, deke, ujgeni, svi i roditelji. Ajte vi sada, dobar dan. Niste imali dovoljno strpljenja, ali ajmo sad malo da o tom nekom zakonu koji se... Da, koji je u pripremi, jes. Tako je, to je važno. Koji je u pripremi, mi smo se malo pripomenuli posetu premijera Vučića i ministra Selakovića, ministarke Mihajlović i ministra Stefanovića. I onda je ministar Selaković kod nas u Sigurnoj kući nagovestio izmeni dopunu zakona o krivičnom postupku i zakona koji će se odnositi baš na nasilje u porodici. I ti zakoni su, još uvek nisu stavljeni na javnu raspravu, ali evo sutra je jedan sastanak veliki gde će verovatno biti stavljeni na javnu raspravu i gde će ta javna rasprava trajati taman toliko da Skupština u novom sazivu posle izbora može to da usvoji. Prema tome, jedna od najvažnijih stvari o kojoj se najviše priča je iseljenje nasilnika iz stana. To je ono što je vrlo, kako bih rekla, naići će verovatno na različite komentare. S jedne strane je to nešto što je vrlo pozitivno, s druge strane, naravno, ja se iskreno plašim kako će sve to u praksi izgledati. Znači, predviđa se u krivičnom zakoniku da će se nasilnik iseljavati iz stana, bez obzira ko je vlasnik tog stana. Znači, bez obzira da li je vlasnik on ili njegova porodica ili ne znam ko, on će biti iseljen na određeno vreme. Umeđu vremenu će biti pokrenut krivični postupak. Prosto hoće da se na neki način pošalje porukama ženama koje su žrtve nasilja, jer mi ovde govorimo uglavnom o ženama žrtvama nasilja, da imaju na koga da se osloni, da država misli na njih i da će taj postupak biti mnogo brži i efikasniji. To je ono što očekujemo, što mislim da će biti vrlo brzo regulisano. Brzo, kažem sad opet, s obzirom na izbore, malo će to da potraje malo duže, ali s druge strane, je dobro da se žena koja je često vlasnik nekretnine, znači mi imamo situacije da su nam žene u sigurnoj kući, a nasilnik ostaje u stanu ili kući koja je često njen, znači njen unet u brak, njena posebna imovina koju je ona donela sa sobom udajom ili nije važno u toku braka. Što ne podeli, ne podliže brak, podeli. Jeste, podeli i onda se situacija njegovog iseljenja i tako dalje, to sve jako dugo traje, to su neke procedure sudske, ostalo mi znamo kako nam sudovi radi i koliko sve to traje. Sad, na sreću, počelo je sve to da se radi brže, formirane su posebne veća koje se
će se baviti porodičnim pravom vezanom i za nasilje, tako da će to biti brže i efikasnije i daje nam neku nadu da će se ovaj postupak rešavati brže. Ja naravno ne mislim ovo što sam čula ova dva prethodna slučaja kad je u pitanju neviđenje dece, ja stvarno mislim da taj postupak mora da se reši, ali mi imamo iste takve postupke gde očevi ne dozvoljavaju da majka vidi decu. Mi imamo, ja neću da pominjem koje profesije, čoveka koji ne dozvoljava, iako postoji sudska odluka da se majci dodeljuje dvoje dece, a njemu dvoje dece, on ne dozvoljava ni to dvoje da pređu kod majke, nego je organizovao stražu pred školom da majka ne bi mogla da priđe. I to može, je. Znači, hoću da kažem, ne može, ali se dešava. Znači, dešava se. Znači, sve ova priča, svaka od ovih priča koju smo mi čuli danas ovde, ima i neki suprotan kraj. Znači, na neki način se sve te zloupotrebe vrše i sa jedne i sa druge strane. Mnogo je tužno što ljudi, ja razumem, brak je nešto što ne mora da traje ceo život. Brak je nešto što može da se na neki način prekine, razvedi i tako dalje. Ali zašto ljudi to ne urade na jedan civilizovan način, nego dozvoljavaju sebi ovakve stvari da se prepucavaju i da stvaraju prosto nenormalne odnose u tim svojim porodicama i da ne zaštite tu svoju decu koliko mogu od svega toga. Hajde vi sada. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Moje poštovanje, ja želim da kažem, nemam veze sa vašom temom današnjom, ali ima nasilje, vrši komšija nadamnom. Čak je 7.3. prešao u moje dvorište i udaro je me u glavu. Komšija? Da, pa zato što ima kafanu koja smeta nam svima, uglavnom komšijama, a meni najviše. Ubacio me u dvorište flaše, pored dvorišta, tad je u nedelju flaša završila pored mog dvorišta i u dvorištu razbijena. Ja sam pokupila staklo i stavila na njegovu stranu, on se zaletao i udario me u glavu, znači, a godinama trpim to da mi preti i meni i porodici, znači, i ne znam kome da se obratim, jer znate, policija radi tako što kaže, to nije, nemate veliku povredu, a psihički, znači, trpim nasilje, kažem vam, oko 8 godina. Koliko, odakle zovete? Iz Surčina. Isto Surčin. Da. Pa ne znam šta da vam kažem, evo Vesna će vam reći. Pa ne, tu jedino možete da se obratite policiji i komunalnoj inspekciji, jer komunalna inspekcija je ta koja mora da izađe na lice mesta i da vidi o čemu se tu radi. On nema pravo. Ali ovo je nasilje nad ženom? Naravno, ovo je nasilje nad čitavom njenom porodicom, koliko sam ja razumela. Pa kako ne, ne samo nad njom? Znači, ne može neko da se ponaša tako bahato, to što on drži restoran. Ste bili u policiji? Bila sam u policiji i sad moram da dostavim lekarski izveštaj, znate, i sve to. Ali sumnjam da će to sve izgleda ostati na tome da to nije neka velika povreda i to i da ja, ali samo se ja bojim da se nešto više ne desi, da on ostvari svoje pretnje, da će da pobije moju porodicu i tako, znate? Šta je to rekao? Neće da pobije. Ako pobije porodicu, dede Bože, naravno, ti će u zatvor. Neće taj dobro u zatvor. Ne, on vama preti, zato što sada se vi plašite. Ali s druge strane, molim vas, ako ne bude imalo efekta to što budete išli u policiju, odneli određeno lekarsko uverenje, tužite ga. Tužite ga. Morate da se obratite sudu sa određenim argumentima. Možete doći kod naših advokatica, evo, Neša mi kaže da se javi nama, ali dođite kod naših advokata, oni će besplatno da vam napišu tužbu. Ste čuli? To sam rekla malo pre. Ja molim vas da mi date broj telefona, ako može da... Hoće, ostavit ću ga ja ovde u režiji, pa će vam dati posao. Ostavite vaš broj u režiji, vaš broj, kontakt, ostavite Surčin... Pa ćemo vam ja, znači četvrtak, petak, popodne, naše advokatice će vam napisati... Mileševska, 30A... Tako je, to je... Kod Kalinićeve pijace, bivši Save Kovačević. Save Kovačević, bivši. Mileševska, 30A. 30A. Puno bi vam bila zahvalna. Ja vam želim sve najbolje, stvarno, jer to maltretiranje od strane komšije je stvarno nešto što je... On ne živi tu, znate, tu samo drži tu kafanu koja nema ni kantu za smeće. To je haos, znate, ali da trpim nasilje i da mi neko uleće na moj kućni prag i da me udara i tuče i da mi preti, stvarno... Ma nemojte, ali molim vas pozovite komunalnu policiju. Jer on nema, kako nema kantu za sveće, restoran, kakav je to restoran, kakav je to kafan? Pa kakav je to? Ma, bolim se, ajde ovako, u petak u 10 sati ovde dolazi gospodin Darko Glavaš, direktor Beokom servisa. Ako budete mogli, javite nam se da i njemu kažete da predočite te stvari, pa nek pošalje svoje inspektore, nek pošalje... U petak, jel?
komunalne policajce u petak od 10 do 11, Darko Glavaš, i dolazi i izreče policija, to nema veze s vama, ali nema veze, znači, do gospodinu Glavašu on će sve lepo uredno da zapiše, da pošalje, da vidi, da se to izvidi, naravno, da se vidi šta je i kako je, naravno, i ako to ne valja i ne funkcioniše kako treba, ko što vi kažete, pa onda će da neko, nešto da bude sankcionisan. Pa njemu je neko dao dozvolu za taj restoran, za tu kafanu, znači mora da se vidi taj kome je dao dozvolu, da ovo je pod određenim uslovima. Opština je opština. Postali ste opština, tako? Jeste, opština su već. Pa idite i kod predsednika opštine. Naravno. Pa što vas pečuje da odete kod predsednika opštine? Pa teško je doći, znate, do predsednika. Ma ne, ma nije teško. Nije teško. Kao što ste nas pozvali, otidite tamo isto zate, kažete, ljudi, ovo ovako ne može i neka vas primi. Zakažite mi kod predsednika. I čim da vidim da vas neće primiti. Ajde da vidimo i to čudo. Inače, ja imam sve to snimljeno, video zapis tog udara i svega toga. Evo, odnesite predsednik opštine pa pustite. To i policajci. Tako da, ali... Hvala na pozivu. Moramo da prekidamo, zato što je kraj ovog seta druženja, tu smo blizu, još 2-3 minuta, ja bih volio da još malo se posvetimo toj priči. Šta sve društvo, šta sve možemo svi zajedno, evo mi se trudimo, evo slušamo ove osvedočenja, pa pretpostavljam da će neko ko je u tom nekoj latentnoj fazi da može, kaže, mali mi je fitilj, pa mu krivo društvo, pa mu krivo odrastanje, pa mu krivo neko... neko maltretiranje tokom škole, ne znam ja šta, nije bitno. Pa mu kriv šef, pa krivo. Pa mu kriv šef, pa mu krivo. Mislim, posao, pa plata, pa sve. Jeste, kupio pokvarene paprike, pa se iznervirao. Ajde, ajde ova, pa jeste. Posao mu kriv prodavac. Ajde da vidimo šta kao društvo možemo da učinimo da se Vesna... Nešto, mi sad kad bi rezimirali... Primećite da se muškarci javljaju danas. Naravno, kad bi rezimirali uopšte komentare u ovoj emisiji, onako po redu, od prvog do poslednjeg, videli bi da je uvek neko nezadovoljan nekom institucijom ili nekim u tim institucijama. Sad čuli ste, ili policije, ili centri. Od Surčine do Kragovica. Tačno. Znači, od onoga što vi kažete, šta možemo da uradimo i kako svi mi, mi moramo podjedan da menjamo neke svoje stavove. Moramo da menjamo svoje mišljenja. Mi moramo da imamo drugačiji odnos prema nekome koji ima problem. Znači, žrtva nasilja je žrtva nasilja i za mene, i za tebe, i za sve ljude koji... Ovo slušaju, gledaju ili nije važno. Gledaju ljudi, ja mislim da gledaju. Naravno da gledaju, čim se ovoliko ljudi javlja. Znači, moramo da znamo da smo mi ti koji smo u obavezi da pomognemo. To je zakonska obaveza. A mi s druge strane, čak i oni koji su plaćeni za to, pa nemaju razumevanja. Pa policajac kaže, ja ne znam šta ću sa mojom ženom, a tek šta ću s tom. Pa da li je to odgovor? Pa da li je to odgovor jedne policije u centru Beograda? Ajmo jedan apel za sve vas koji ste možda lišeni tog, pod navodnicima, zadovoljstva da imate u porodici nasilje, ali verovatno primetite ponekada ili na ulici, ili kod komšije, ili kod prijatelja, kod rođaka, prijavite to. Naravno. Prijavite, nemojte se pravite ludi, kao baš me briga, ne događa se to meni, može sutra i vama da se dogodi. Hajde da na taj način možda sprečimo... Moram da prijavimo i da kažem ja ono što ja stalno ponavljam. Kažite, molim. To sam ja to rekla i u ovoj emisiji, ali hajde sad. Znači da je čovek može da... Svako može da prijavi nasilje za koje zna anonimno. Ne moraš da se predstaviš policiji i da kažeš svoje ime i prezime, adresu i ne znam šta. Možda prijaviš anonimno, oni su dužni da postupe po anonimnoj prijavi. I to mi je mnogo puta su mi rekli razni policijski inspektori sa kojima sam bila gost u nekim emisijama. Znači, prijavite, jer bolje je prijaviti, pa i u slučaju da se to... Znate, uvek se ide logikom, oni se svađaju pa se mire, ja sad da se mešam, pa on će sutra da se sveti meni, moje deci. Ali anonimno. Kad je anonimno, onda takva bojazan ne postoji. Znači, prijavite, nemojte reći svoje ime i prezime, upravo zbog toga što se plašite osvete, ali s druge strane, učinite nešto da pomognete da se nasilje u porodici smanji. Jer mi stvarno imamo, mi smo pričali danas o ženama prvenstveno, pa onda su se naravno tu i deca, što je vrlo normalno, a s druge strane, mi nikad ne pričamo o nasilju koje trpe stari ljudi. O tome koliko su stari ljudi, koliko su ugroženi babe, evo, to je ubio i unuk, babu i dedu, i to sam eto ja to videla na televiziji, ne znam i gde se to desilo. Ali s druge strane, koliko takvih, vi ne možete da verujete nama, u sigurnim kućama borave određene bake koje zlostavljaju i unuci i ćerke i sinovi. Maše nam naš, dragi Nuš. Hvala lepo, znači idu vesti, a mi se vrlo brzo ponovo družimo i nastavljamo ovu priču i to važi za vas. Bićete na vreme obavešteni. Idu vesti, a onda dolazi Miloje Popović Kavaja pa pričamo o mnogim drugim temama. Prijatno.